Meni je zadovoljstvo da u svojstvu predsjednice Saveta za mlade grada Smedereva pozdravim poznato lice Maju Đorđević. Dobro jutro i našim gledalcima. Oni su navikli, sigurno sam da kada nas vidu u dijalogu budu sigurni da će biti neke zanimljive teme, pa eto, nadam se da će biti i danas zadovoljni ovom pričom sa kojom smo se našli. Pa jeste, da podsjetimo da je Maja Đorđević kod nas dolazila često od osnivanja ove televizije i da smo je tad pozdravljali i kao učesnicu pozorišta, omladinskog pozorišta, tako, tehničke škole, pa onda, odnosno u Despot Đorđević, tako, izvini, pogrešio sam, i tamo ste postavljali sjajne predstave, pa onda i kao učesnicu takmičenja u besedništvu, u kojem se takmičila dok nije pobedila prošle godine, tako si je obećala, pa onda i kao aktivista Crvenog krsta, pa druge stvari, tako dalje. Čak si bila na anketi, sasvim slučajno anketirana, ali to ništa nije slučajno, jer jednostavno ljudi koji po Jungovoj teoriji sinhroniciteta ništa se slučajno ne dešava, dakle, tebe kamera pronađe zato što ti uvijek imaš tu volju da nešto kažeš, da nešto uradiš i nešto pomeriš, tako? Pa, mislim da svi mladi treba da imaju takvu neku snagu, volju, entuzijazam, pa valjda su ovi stari i iskusni to prepoznali u meni i tako sam i došla na mesto predsjednice Saveta za mlade kao lider mladih, da im dam podršku, da svoju energiju prenesem na njih i da se aktiviramo, da počnemo da menjamo stvari, da menjamo svet na bolje, da malo obojimo dešavanja u gradu našim bojama i mislim da će to biti jedna lepa priča. Pomenuli ste da je prošle godine oformljen savet. Imali smo jednu lepu stvar u decembru na gradskoj skupštini, usvojen je lokalni akcioni plan koji smo uradili kao Savet za mlade. To je najvažniji strateški dokument zapravo koji raspisuje aktivnosti i budžetska sredstva za naredne 4 godine. Aktivnost imamo, samo još da podignemo svest kod mladih. Zato smo tu i da najavimo veliki sastanak koji ćemo organizovati i da pozovemo sve mlade ljude od 16 do 30 godina da dođu u skupštinsku salu naše gradske uprave u 14 časova u petak, pa da malo počnemo da pričamo, da se družimo i da sprovodimo aktivnosti. Ono što je najbitnije, to što bih voljela da istaknem, da imamo jako veliku podršku, da je i naša gradonačelnica doktorka Jasna Avramović dala veliku podršku i da je u jednom razgovoru istakla da su mladi najveći resurs i da moramo pažljivo raditi sa mladima, da moramo najbolji program koji smo u mogućnosti da pripremimo za njih i bogate aktivnosti, jer oni su ti koji će sutra nastaviti ono što mi sada gradimo. Savet za mlade je formiran i tebe imenovalo gradsko veće, tako? Dakle, to je... Da, gradsko veće nas je oformilo i ja sam izglasana za predsjednicu. Kažite meni, Majo, šta sad vi planirate to u četvrtak da radite? Nekada je kancelarija za mlade bila ta koja je objedinjavala, ali kancelarija će, koliko si mi rekla, imati samo jedan deo. Da, pa nadamo se da ćemo uskoro aktivirati i tu kancelariju. Sada sprovodimo aktivnosti iz lokalnog akcionog plana. Tu će biti baš raznovrsnog programa. Od neformalnog obrazovanja, edukacija, do aktivnosti koje su vezane i za starije i za mlađe sugrađane od mladih. Znači da pravimo tu međugeneracijsku povezanost i umreženost. Povezivat ćemo se sa mladima iz drugih gradova. Radit ćemo aktivnosti koje su vezane direktno za sam grad, naše talente i neka interesovanja mladih sprovodit ćemo kroz aktivnosti da oni poboljšaju svoje aktivnosti i talente. Tako da bit će raznog programa i što se tiče glume i literalnog dela i muzičkog. Malo ćemo se baviti i zelenilom u gradu. Znači, pokušat ćemo da sve bitne segmente unapredimo, poboljšamo i predstavimo kroz neki duh mladih. Ono što me također rado jeste da konačno počinjete da okupljate sve mlade ljudi koji žele da učestvuju aktivno u društvenom životu, tako da ga nazovemo u najširem smislu društvenom životu. Jako mi je važno da čujemo tebe, šta kažu mladi, vi ste imali te inicijalne sastanke, pretpostavljam? Pa da, dosta smo se susretali sa mladima i najavljivali ovaj sastanak.
imali su predrasude da li ja treba da imam člansku kartu neku, da li treba da branim već neke boje, kako ja da dođem, da li ja treba da imam neke odgovarajuće kvalitete da bih učestvovao u aktivnostima. Ne. Ja kao predsednik Saveta za mlade imam obavezu i dužnost da se brinem podjednako o svim mladima. Bilo da su iz nekih ruralnih područija, da su iz nekih osetljivih grupa ili da imaju sasvim normalan život, moje je da pokušam i da se potrudim uz podršku vas starijih i iskusnih da svim mladima standard života podignem na neki malo kvalitetniji nivo, koliko god je to moguće. Zato bih ja pozvala i sve baki, deke, mame i tate, ukoliko imaju decu, prijatelje, komšije, da su u razdoblju od 16 do 30 godina, da im preporučite i da ih uputite na sastanak u petak u 14 časova. Da, jako je važno da svi podrže mlade. Ono što je jako važno, o tome govori predsjednik Vučić i o tome govore mnogi umni ljudi u svim porukama, da se zaustavi taj odliv mladih iz Srbije, koji je nedvosmislen, ljudi odlaze. Sad, ono što je jako važno jeste da se uz ekonomski boljitak napravi jedna socijalna atmosfera, društvena atmosfera koja mora da podržava mlade ljude. Mi stariji, ja ne toliko, ali kažem mi, ja pripadam toj generaciji, imamo često običaj da kažemo mladi su ovakvi ili onakvi, da ih etiketiramo na bilo koji način, da onda kažemo da mladi su stalno su nezainteresovani, neradni i tako dalje, stalno su za kompjuterom ili sa mobilnim telefonom, ne žele da rade, međutim, vrlo često se dešava da i onda vidimo u svakodnevnom životu da to baš i nije tako, nego da traže pre svega poštovanje svoje ličnosti. Mi zaboravljamo da su mlade ličnosti, da ih poštujemo i da bi trebalo da ih podržavamo. Da je to osnovna funkcija roditelja, baka, deka, roditelja, svih starih, da... Pa i generalno društvene zajednice, društvo i tekako utiče na razvoj ličnosti. A kao što ste spomenuli, stereotipi uvek postoje i mi kao mlađe generacije sigurno imamo neke predrasude i stereotipna nazivanja za starije ili za mlađe od nas, ali nadam se da ćemo te negativne stereotipe srušiti i demantovati, da ćemo pokazati da mladi tekako su vredni, da i tekako ima u njima entuzijazma i želje za novim stvarima i da ćemo imati lepu saradnju u budućnosti. Biće sigurno. Imate najavljenu jednu konferenciju već za 20. septembra, tako? Tako je, 20. septembra ugostit ćemo ljude iz Centra za javne politike iz Beograda. Oni će doći kod nas, napravit ćemo jedan dijalog okruglog stola, bit će tu predstavnika iz javnog sektora. Pričat ćemo na temu rezolucije 1325, rodi vatreno oružje na lokalnom nivou. Jedna poučna tema, trebalo bi mladi to da isprate, pa lepa saradnja, lep period je pred nama. Da, mi ćemo da vam pomognemo, bit ćemo tu kao učesnici, medijski učesnici te konferencije, kao što su to činili i sa ovim mlađim od 27. školskog uzrasta iz gradskog đačkog parlamenta na konferenciji đačkog parlamenta Srbije, Centralne Srbije. I meni je drago da možemo da vam pomognemo, da artikulišete sve svoje potrebe, da ih kažete jasno i glasno i da radite na tome, što je jako važno. Ono što je kod tebe nedvosmisleno, da radiš. E sad, koji su mladi ljudi, promijeniš malo mišljenje, interesovanje, afinitete, ali uvek si tu negde socijalno angažu. Meni je jako drago da ti baš podsjećaš na one mlade iz naše dobe, znaš, ono što mi stalno pričamo. Radne akcije. Angažovane u tom. I taj period, radnih akcija. Ono što je mene, recimo, posebno dojmilo kod tebe jeste da ste jednom prilikom, da se jednom prilikom seo u Mimozu da popijem bozu, ovaj kafu, i da si me ti poslužila. Ja služim. Što je meni bilo fantastično da mlad čovjek u tom uzrastu hoće da radi, mislim, i to ono, kao, pa što, nema problema. Da, ja volim da budem aktivna, pogotovo u Smederevu, to je moj grad, ja sam, što se kaže, dete tu iz komšiluka, ako se ja ne trudim oko svog Smedereva, kako će onda neko ko se doselio ili ko je tu u prolazu zbog škole ili posla, moramo mi prvo koji smo odatle da dajemo dobar primjer, tako da onda će i ostali to da slede. Jednostavno, treba da imamo svest o društvenoj zajednici, o društveno korisnim poslovima, jer ako se mi ne čuvamo, ko će drugi da brine o nama?
Ali ću baš lepo. Sjajna priča i drago mi je da si ti u toj ulozi. Vidimo se onda, ispratit ćemo taj vaš događaj u petak, najaviti sve to i eto, i kroz ovu najavu smo afirmisali to, mnogo uspeha u daljem radu. Ova televizija je otvorena za mlade pre svega, naravno sve pametne ljude koji imaju što da kažu i da polako pomeraju neke standarde. Mnogo uspeha u radu ti želim. Hvala lepo. Tebi i tvojim kolegama i savete za mlade. Hvala lepo, pa vidimo se uskoro.